Ne žurite. Pa ne, bolje da požurim, inače će Andy napraviti rupe u grački. Već znam kako da napravim kopiju popita. Osnova je u obliku srca tu, ostaje da nacrtam sredinu. Biće lako, samo nanesite različite boje. Izgleda nekako neuredno. Ja sigurno mogu bolje. Prvo treba da sipam boje na list. Prilično je lako. A sada prstima nanosim boju svuda. Bože, ovo je tako zabavno. Nemoguće je, zaustavite se. Čini mi se da si rekla da moj rat izgleda aljkavo. Mislim da tvoj izgleda još gore. Meni upravo to je samo neka mrlja. Jao, moj crtež također uopšte nije kao original. Moram to hitno da ispravim. Potpuno sam zaboravila. Imam pop-it broš. Ovo će biti odlična baza. Sjajno! Čak i veličina potpuno ista. Ostalo je vrlo malo. Samo da ocrtam kontur i to je to. Kako sam pametna. Nagrada bi s pravom trebalo da pripadne meni, bar za dobru ideju. Ispalo je odlično. To je to. Sigurno ću pobediti.